Sreća, ja tako se sećam, nije bitno. A ova, da kažemo, neka proba u jednoj našoj, da kažemo, blizu kuće sa jednoj vinari, evo, jedno lepo belo vino. A ovaj video o čemu ću vam sada pričati, snimila sam pre 4 godine. Promovišem svoju knjigu. Elem, 4. decembra je osvanuo članak u Večernjim novostima pod nazivom Iznajmljujem knjigu za jedan din. Naravno, kvalitet slike sada i tadašnjeg videa se znatno razlikuje. U tome jeste čar. Kako, zašto baš Operacija Eros je u mojoj ruci, moj prvi roman? I zašto baš ova tema? Zato što je prošlo, pa, od 2013. koliko ima godina? 6. Tako, 6. Evo, kamerman ima glavom 6. Posle 6 godina jednu istu temu, pričati o jednoj istoj temi i ta tema da bude u žiži javnosti, odnosno biti uvek in, to znači da je stvarno pogođena tema, a govorimo o marketinškom triku. Elem, 2013. godine u na sajmu knjiga, znači u Beogradskom, u oktobru 2013. ja objavljujem svoj prvi roman Operaciju Eros. Naravno, prođe sajam knjiga i krene nekako neko zapiše. Te ubi sunce. Evo, kamerman klima glavom, kamerman se ne čuje. Kako dobar kamerman. Dakle, posle sajma knjiga 2013. naravno zatišje, zima, ne dešava se ništa, ja tek trebam da krenem sa svojim promocijama, ali mi fali malo marketinga. Fali mi nešto, fali mi neka dopuna, fali mi nešto da me kao mladog pisca, tada pisca koji je bio željan pažnje, čije delo niko nije čitao, kako do mene doći, kako saznati za ovu knjigu, kako saznati za mene. A postoje dve stvari. Jedna stvar se zove gerilski marketing, druga stvar se zove oluja mozgova ili ti brainstorming. Idemo dalje. Kako je da sednem da mi kamerman ne padne sa ove ljuljaške. Bitno je da ja držim osveženje. Eto, ovako ću ja lepo da poređa moj asortiman. Zumiraj ovo, molim te, tako. Dođem, znači, naravno na ideju kako da reklamiram knjigu. Gledam TV i vidim i nađem reklamu od ovih mobilnih operatera, dajemo mobilni za jedan dinar. Kažemo, zašto ja ne bih mogla da spojim knjigu mobilne operatere? Pa kako? Pa iznajmljam knjigu za jedan dinar. I sa tom genijalnom idejom odem u redakciju Novina Grad, to su inače naše kruševačke lokalne novine, i dam oglas. Iznajmljujem knjigu autorke Ane Verbakov, Operaciju Eros, za jedan dinar. Operacija je uspešna ukoliko knjigu vratite u jednom komadu. Šifra, autor lično, možete mi pisati putem maila anaberbakov@yahoo.com. Evo, dole će sad biti taj mail, pa mi možete stvarno pisati. I naravno, to je bilo iznajmljivanje knjige za moje sugrađane, naravno, kruševljene, čarapane, za sve one koji ne znaju. Mislila sam da me neće pozvati. Prvo što sam bila malo skeptična, ovi iz redakcije su pogledali belo, rekli su, znaš, kao, pa kako mi sad da te stavimo, kako da tu da stavimo kao oglas? Pa bre, u našim novinama se prodaju, ne znam,
kuke, nosilje i veš mašine, popravka, mislim, servis veš mašine, ja kažem, pa stavite mi i kuke, nosilja i veš mašina, nemam ništa protiv. I tako je i bilo. I kao što rekao malo pre, nisam očekivala da će se nešto odazvati ljudi. Međutim, za 7 dana javilo se njih 20-ak, 15-ak, 20 ljudi. I onda je lavina krenula. Zove me novinarka Večernjih novosti i kaže, meni je ova tema jako zanimljiva. To što ti izdaješ knjigu za jedan dinar, ja hoću s tobom da napravim jedan intervju. Dođi tad i tad. Kaže, ja mislim da bi to bilo lepo za promociju kulture, s obzirom na to da kultura, da kulturi je potrebno više te promocije, više tog marketinga. I ja odem, mi tu napravimo taj intervju i siđemo ispred doma sindikata, napravimo jednu sliku, ja držim ovako, između dva prsa držim jedan dinar i knjigu, operaciju Eros. Ja kažem, ma okej, pa to će biti u nekom redu, u nekom levom uglu, na nekoj stranici, ko zna kad, u nekom izdanju, da kažem, Večernjih novosti i tako dalje. Nije prošlo 3-4 dana, to je bio 4. decembar, to se sećam, 2013. U pola 7 ujutru meni zvoni mobilni telefon. Kaže, jeli bre, šta ćeš ti, zašto o tebi pričaju Gorica i Dragan u jutarnjem programu? Nemam pojma bre, pa ništa nisam uradila. Ma kaže, uradila si nešto za jedan dinar. Kako sam izašla iz stana, tako su počeli da me zovu i celog tog dana su me svi zvali i ja uzmem jedno 10 komada tih novina, da naravno podelim to sa prijateljima jer znam da će da me traže, i ja vidim, a to ćete sada videti u prilogu, na polovini strane, veliki natpis i moj članak, izdajem knjigu za jedan dinar. I ja kažem, wow, koja lavina. Svi mediji su tog dana pričali o tome, o tom marketinškom triku za jedan dinar. I to je ono što sam na početku rekla, to je oluja mozgova, to je taj brainstorming o kome svi marketinški stručnjaci govore. Znači, samo bacite ideje na papir, nemojte omalovažavati ni jednu ideju, ma kako vam se god one u tom trenutku činile glupe, kako bih rekla, teško realizovane. Znači, samo bacajte sve ideje na papir i umrežavajte. Bitna je ta mreža ideja. To je taj gerilski pristup, gerilski marketing. Isključi džep, uključi mozak. Kada si financijski ograničen, moraš da budeš što kreativniji. U stvari, u tome je čar. I sad više neću vam čitati odlomke, naravno, jer sve ove knjige možete poručiti. Vidjet ćete sve potrebne generalije u donjem ovom uglu, da tako, to je desna strana, da. Desnom, odnosno levom, gledajte. Dijamantska pršina, moj drugi roman, Kasiopejna, moj treći roman, i Operacija, moj prvi roman. I nadam se, naravno, Sajam knjiga 2019. se ovi naslovi smeše u Laguninim knjižarama i u novim, lepšim izdanjima, a o tome da li će Korice biti mat ili lakovani ćemo pričati u nekom od narednih videoklipova. E sad, ja bih nazdravila, ali nemam čime, prazno je. Samo ću ovako. Ćao! Što ja držim ovu čašu? Možete da popijem, a? Bi mogla? Pa kaži nešto, ajde. Osmeh, tvoj osmeh govori sve.